Ekspresna isporuka. Svi automobili su čekali Krstu. Nije ličilo na njega da toliko kasni. Konačno je stigao, ali nije bio zadovoljan. Izvinite što kasnim, društvo, izvinite. Još nisam doručkovao. Ne, frižider mi je prazan. Ovo ništa ne valja. Ne mogu da radim kad sam gladan, kao ni vi, društvo. Ne možete da vozite bez goriva. Da bar imam jaja i mleko. To je dovoljno. Onda bih mogao da napravim ukusan omlet da poližeš. Pa, mogao bih da se odvezem do piljarnice farmera Zelenka. Ne, u redu je, Rory. Hteo bi, učinio bi to, zar ne, ha? Kupi mi 6 jaja i bocu mleka. Naravno, Krsto, odmah krećem. Dobro, nema razloga da ovdje gladujemo. Ko je za gorivo? Požuri, Krto. Ne požurkuj me, brzi. Ne želiš valjda da pogrešim popravljajući tvoj skateboard, zar ne? Da sam poput Rorija, pa da jurim po trkačkoj stazi, da vozim brzo, da letim kao munja. Zdravo, mladiću, šta mogu da učinim za tebe? Mogu li da dobijem 6 jaja i bocu mleka za Krstu, molim vas? Samo izvoli. Malo upozorenje. Jaja su lako lomljiva, a mleko se lako prosipa. Vozi polako, važi. Pokušat ću, farmeru Zelenko, hvala. Ne! Za Boga, FP, budi pažljiv. Upravo sam upozorio Rorija da vozi polako, pa treba i ti. Izvini, farmeru Zelenko. Rory, treba će ti još jaja i mleka. Hvala, farmeru Zelenko. Gde si ti, Rory? Ako ne požuriš, svi će me zvati Mali Krsto. Gladan sam. Ej, Karle majstore, treba da mi promeniš ulje. Izvini, Meksi, morat ćeš da pričekaš, sine. Meksi će morati da čeka. Nema čekanja na mojoj trkačkoj stazi. Dobro, skoro je gotovo. Zurim, moram da jurim. Ali rekao sam, skoro je gotovo. O Bože. Bravo, Rory. Hoćeš da se trkamo? Izvini, brzi. Moram da vozim jako pažljivo. Bolje rečeno, ne može da bude trkački auto sa tom brzinom. Krsto je rekao da je jako gladan. Znači, što brže odnesem jaja i mleko, to bolje. O, Bože! O, Bože! Morat ću opet da se vratim u piljarnicu farmera Zelenka. Sada sam ja jako gladan. Možda će ti ovo zatrebati. Šta je to? Tvoja kočnica. A pomaže ti da zakočiš. Jedan mali omlet je sve što mi treba. Jedan mali omlet je sve što želim. Jedan mali omlet. Zašto si ostavio automobile da čekaju, Krsto? Čeka nas posao. Štelovanje motora, zagrevanje guma i trke automobila. Ali Marša, Krsti je ponestalo goriva. Čeka da mu Rory donese doručak. O, Bože! Ne možemo da radimo kad smo gladni. Jako je važno da jedemo ujutro. Požuri, Rory. Već je jako daleko od startne linije. I miljama je ispred drugih. To je Formula 1 farmerski kamion. Napred, napred. FP.
postoji vreme i mesto za sve. A ovo svakako nije. Izvini, farmeru Zelenko. Treba da ti nađemo neku zanimaciju da bi se klonio nevolje. Opet si tu, Rory. Pogađajte, farmeru Zelenko. Nije valjda. Ostala mi je još jedna boca mleka i 6 jaja. Sad sam i ja gladan. Da li imate gorivo za mene? Žao mi je, Rory. FP je juče odneo celo gorivo u Silverhatch. Vidi, možda je dobra ideja da FP ide sa tobom, da ti pokaže kako se pravilno isporučuje i da ti pomogne ako ti ponestane goriva. Hej, to znači da ćemo zajedno voziti trkačkom stazom. Ali sporo. Upamtite, sporo i sigurno pobeđuje na ovoj trci. Hvala, farmeru Zelenko. Jadni moj stomak. Voila, evo Rorija. Wow, hvala Bogu. Možda će mi sada promeniti gorivo. O ne, zvuči mi kao da Rory ima isti problem kao i ja. Bravo kući! Nemam više goriva. O Bože, idem po pomoć i to s mesta. Ne miči se. Wow, Rory zvuči loše. To nije Roryjev motor, to je FB. Dođite brzo, Roriju je ponestalo goriva. O, siroti Rory, za sve sam ja kriv. Trebalo je jutros da ga napunim. Da li ja to čujem da je neki auto u nevolji? Dobro si čuo, Spasko. Siroti Rory je usred staze. Ponestalo mu je goriva. Nema problema. Ništa ne brini, Spasko je na dužnosti. Moram da priznam, bilo je magično. Apsolutno preukusno. Omlet je stvarno napunio moj stomak. Vidite ovo, vidite ovo. Izvinjavam se. Znam kako se osjećaš, Krsto. I ja se izvinjavam. Onda dobro. Hajde da ti promenimo ulje, Meksi. Yes! Krsto, pitam se da li prvo možeš da mi učiniš jednu uslugu? Šta je to, Rory? Jedan, 2, 3, 4, FB! treći. Hajde! Gledajte FB-a kako se trka. Fantastično! Taj kamion stvarno zna da vozi. Fino, hvata krivinu. Tako je, pogledajte ovo. Gledajte kako skreće. Divno. Gledajte ga, odlična vožnja, FB. Bravo za tebe, FB. Ovo je za dizanje uzbune. I za završavanje najsporije, ali najsigurnije trke koju je Silverhatch ikada video. A ovo je za tebe, Rory, što si me održao u životu. Hvala ti, Krsto. Zahvaljujući prosutom mleku i razbijenim jajima, Rory je shvatio da postoje momenti kada je važno biti spor i siguran ako želiš da pobediš na trci. Za Minimax televiziju od Radio Studio Clarion.